Pa prvo što učimo decu jesu da su dobri ljudi, a posle da budu pametni ili školovani. To je čini mi se, pokušaj svih nas. Koliko uspemo u tome, pokazuju naša deca i naša dela. Da bi se opstalo na vlasti, imajući se u vidu sve ovo, čovjek mora da ima viziju, da ima mudrost, da ima znanje, da ima razumevanje u vremenu u kojem se živi, da ima energiju i da ume da trpi. Tako je. Dakle, sve to što ste nabrojali je potrebno, možda ne i dovoljno, možda treba da ima i sreće, treba da ima i prave saradnike, treba da oseti pravi moment kad treba biti tu gde jeste, kad možda treba se skloniti. Znači, mnogo kockica treba uklopiti u puzlu koju želite da nazovete neki uspešan period vašeg života. Sve ovo što smo rekli na neki način je uvod u ono što ću vas sada pitati, a to će biti, da tako kažem, očekivano, ali dosta složeno. A to je, za nama je, u stvari živimo posljednje sate, jedna dosta komplikovana, rekao bih drugačija godina od mnogih ranijih. To što nam kažu da će sledeće biti još teža, samo može da nas zamisli. Kako ste vi kroz vaš pogled doživjeli ovu 2014. godinu kao predsjednik opštine koji je imao dobre rezultate na planu mnogo toga i koji je morao u datim situacijama da ulazi u određene sukobe? Gde je 2014. u svemu ome što ste do sada prošli od ovih godina kao predsjednik opštine? Pa ulazeći u 2014. godinu, ja sam mislio da će biti teška, kao što sam i često u emisijama pričao. Nijedna godina u Srbiji nije laka, ali nisam mislio da će biti ovako burna. Da, ako se setite početka godine, usput ili uzgled da kažem, prošla je možda najbrže u mom životu, ali je bila dosta burna za sve nas. Bilo je tu i republičkih izbora, promene republičke vlasti, elementarnih nepogoda koje su srećom zaobišle Pirot, ali nisu zaobišle Srbiju, koje su se sigurno odrazile na rad mnogih gradova, republičke vlade, mnogih institucija. Kažem, srećom, nas su zaobišle, ali imali smo i loših stvari kao što su štrajkovi u Hamuri, kao što je prestanak rada Hamuri, stečaj u Sloveniji. Nadam se će se iz svega toga izaći. Imali smo i lepe stvari kao što je otvaranje fabrike Big Tigar, koja je sigurno okosnica razvoja Pirota, koji je zaposlio još 500 ljudi. Vi imate u industrijskoj zoni koje smo mi prodali zemljište pre nekoliko godina, su počele da mi niču propratne fabrike. Ja jedva čekam da obiđem fabriku novu koja je pored Tigra, dakle potpuno nova fabrika koja će zaposliti nekih stotinak, minimum stotinak novih ljudi. Fabrika D kompanija, jedva čekam da je obiđem jer uskoro treba da stignu mašine. Tu su još neke povoljne stvari, realizovali smo neke prekogranične programe. I tako, mislim, godina je dosta brzo prošla, u neizvesnosti da će smanjivati novac lokalnim samoupravama, neće smanjivati novac lokalnim samoupravama, kako će tu ukrojiti budžet. Imali smo ponovo zastoj kod izgradnje bazena, ponovo nismo znali da li ćemo i ove godine, iako smo odvojili sredstva, konačno potpisati sporazum o izgradnji mosta na drugom ringu, kako će se realizovati program KFE u vodovodu i toplani i tako dalje, tako dalje. Dakle, prekogranični programi koji su neki imali problema, neki su uspešno realizovali dinamično. Dakle, bilo je dosta uzbudljiva godina. Evo, za nama je, ja se zaista nadam i mislim da će tako i biti, da će 2015. godine ipak biti nešto mirnija i kažem daj Bože da bude tako.